I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas malo o BTC-u, malo o nekim vestima i neke stvari na koje čisto onako da obratite pažnju u ovom videu. Ajde idemo brzo jer je mnogo vruće u novom studiju, još uvek nemamo klimu. Nismo očekivali ovakve letnje vrućine, ali to nam je to. Dakle, pre svega BTC kao što vidite drži se oko 30.000 već danima i ne vidimo nešto ni kod altova da ima puno pokretanja. Ovih dana do duše videli smo možda neki DeFi protokoli su dobro prolazili, čak i Chainlink nije loše prošao i tu još neki projekti. Ono što je naravno u trendu trenutno je naravno Ripple, koji se eto tu negde zadržao oko 70 centi. Dakle, ne baš duplo, ali skoro duplo u odnosu na gde je bio pre odluke suda, što je naravno ok, pogotovo što i dalje kažem, nismo mi u nekom, da kažem, bull marketu. To se vidi po milion statistika i ono engagement na društvenim mrežama što se tiče ljudi, znači ono ljudi koje najviše pratite i dalje, nisto ni ti pregledi, ni sve te neke stvari, ni što se tiče vesti, ni Google pretrage nisu na velikom nivou što se tiče kripta, tako da i dalje smo u jednoj laganoj fazi, po meni najboljoj fazi, a bull je samo način da se ono prikupe plodovi vašeg rada i strpljenja. I podršku u današnjem klipu dao je PrimeXBT. Ko želi da traduje tamo, dali su nam 5 kodova za bonus od $80. Biće vam dole u opisu šta možda radite, šta hoćete. Naravno, ovo je long i short i po meni, kao što sam vam pričao i ranije, ova menjačnica je po meni za malo naprednije korisnike, tako da ako ste malo naprednije korisnik, $80 bonusa ekstra, iskoristite kad već tradujete, ono, džabe, tako da ako ste novi, isto nije loše, možda probate, a da ne rizikujete svoje pare, pa vidite da li vam ide ili vam ne ide. Opet kažem, na ovoj menjačnici imate i kripto, imate i možete naftu, zlato, srebro, imate i valute međusobno, tako da sve ukupno nije loše, linkovi su vam naravno dole. E sad, jedna stvar na koju želim da obratite pažnju. Dakle, Twitter je prepun svega i puno ima dobrih stvari, dobrih izvora, ali puno ima i nekih analiza koje ovako deluju super, a onda čovjek provali da to baš možda i nije tako. Ovaj Dylan je prilično generalno okej sa analizama i tako dalje i ova analiza je zanimljiva. A o čemu se radi, samo ću da skratim priču. Fore što kad imate recimo menjačnicu i ta menjačnica ima token, najveća opasnost koliko ja vidim ovako i što pričaju ljudi je da će tek početi da se plaše za Binance kada krene da pada BNB. I ovde je izbačena jedna kao analiza da ima puno shortova na Binance-u itd. itd. Da ne ulazim sada detaljno u sve to, a onda smo dobili ovde jedno objašnjenje da u stvari se dešavaju drugačije neke stvari. Zašto? Zato što treba Arkham da izađe na Binance-u kao token, na launchpadu i onda se tu svašta dešava. Obično bude potražnja velika za BNB-om pre nego što izađe tako neki token, jer kada imate BNB dobijete token i onda se to skupi i onda ljudi znaju da kada izađe taj token šta se dešava, pa dosta ljudi recimo proda BNB i onda se namerno shortuje. Otprilike vam je to teorija. E sad, vidite, to je, cela njegova analiza je generalno tačno, da, ima shortova, ima toga, ali on je izvukao zaključak da misli da će nešto loše da se desi sa Binance-om, što naravno nije nemoguće, ali u ovom slučaju nije baš tačno. U stvari se samo dešava ovo, o čemu nije imao informacije. Zato se tako fadi te neke teorije u kriptu mnogo brzo šire i morate da budete dosta oprezni, da ne reagujete odmah na prvu, da ne paničite i tako dalje, jer sve ovo ovoj teorije je tačno, osim razloga zašto se to dešava, a onda smo posle dobili razlog, ali Dylan je ispao fair, zahvalio se za to što ga je Udi ispravio i tako dalje. Tako da eto, samo onako oprezno i lagano kada pristupate nekim sadržajima, značenjima i zaključcima. E sad, vrlo zanimljiv, takođe ovde imamo situaciju da je ovo procena neka koja relativno mogu da se složim s ovim, da oko 29% Bitcoin supply-a, dakle 29% coina koji uopšte postoji, je izgubljen. Sad, oni su uzeli, sad ću da vam kažem otprilike koje informacije, uzeli su to da preko 5 godina se neke adrese, znači Bitcoin sa nekih adresa nije pomerao. Verujem da većina tog Bitcoina koji nije pomerana jeste izgubljena, naravno neki deo realno nije, ljudi stave na cold storage i ne diraju svoje Bitcoine, ali da, verujem da je ogromna količina Bitcoina izgubljena. I onda kad krene ova
velika prava potražnja, kad krene ETF i sve ostalo, neće biti lako imati jedan ceo Bitcoin. Gary Gensler, naravno, razočaran, mukica, nije mi baš žao, ali razočaran je odlukom suda da Ripple delimično nije security. Mislim, odluka je takva da nama, retail investitorima, super odgovara, ovim drugim većim investitorima, pa i njima nije problem da li je to security ili nije, tako da generalno sveukupno je to dobra odluka. Znači, već smo pričali o tome, ali ako kupujete coin sa menjačnice, odnosno trećeg lica, a ne direktno od onog ko daje coin, onda tehnički nije security, odnosno nije hartija od vrednosti, odnosno to se sve opet, sve to važi za Ameriku, ne važi tehnički za nas. Tako da, opušteno. I još jedna zanimljiva stvar, dosta ljudi vidim da spominje da SPX raste, znači indeks na berzi raste, takođe DXY, odnosno indeks dolara, pada. I obično kad se to dešavalo, imali smo veliki skok Bitcoina, u ovom trenutnoj situaciji nema i to je po mene najviše zato što se mnogo ljudi čeka taj ETF, šta će biti, šta neće, onako klackalice. Ako bude, znamo da će biti ono pumpa, ako ne bude, znamo da će biti neki dump. I onda mislim da je zato ovi ljudi koji obično ne vole previše da rizikuju, čekaju tu potvrdu, pa će ući makar bilo i skuplje. Dok ovi drugi veliki, ja mislim da imaju ordere i da samo kupuju. Čim ovo padne ispod 30, oni imaju ordere, kupuju i čekaju. Tako da, pišite slobodno u komentarima šta vi radite u ovom trenutku. Ako vam se dopao video, ostavite like, vaš komentar na ovu situaciju slobodno dole i vidimo se u sledećem klipu.